Idemo daleko da spasimo sve, dajemo sada sve, pobedit ćemo. Samo mi smo taj sjaj koji obasjava tvoj svet. Nek svo zlo nestane, odlijako. Mi smo sada tu, Odlijako, u dobru i u zlu. odlijako, Mi uz tebe smo odlijako. jači zajedno. Gospodin Pak. Pa ti? Jel ti znaš koliko ima sati? 5 sati ujutru. Da, tako je. A ovo je treća noć za redom da me budiš. Dosta mi je. Ne znam šta da ti kažem. Mislim, stvarno je bilo lepo taj dan. Beži mi s puta! Ne ulazi tamo, unutra je ogromni vuk. O, stvarno? Četvoroki vuk! Šteta što nisi mene sanjala, Elita. Jer znaš ti mene, ja sam čovek iz snova. Misliš iz noćnih mora ako ćemo pošteno, ode? To kako on sebe vidi, to je već problem. Sve je počelo u skrovištu. Mislim da treba tamo da odete. Šta? Nazad u tu staru kuću? Ne znam da li se sećaš, ali posljednji put su nas napali Orman i Lampa. Ne volim to mesto, plaši me. Nemamo izbora. Ako nešto ne učinimo, tvoje halucinacije će se pogoršati. Ne brini, ovog puta smo mi s tobom. Noge mi se tresu. Šta mi se dešava? Uplašena si, nemaš zašto da brineš. Jeremiju se to stalno dešava. Hajde da vidimo ko se plaši. Ajde, smiri se, momče. Vidiš, sve je u redu. A Elita, jesi li dobro? Da, mislim da jesam. Jesi li opet imala priviđenje? Da, ali ovoga puta bilo je drugačije. Bilo je kao nešto ili neko. Bilo je nešto na drvetu. Gospodin Pak!
Pa da skratimo priču. A Elita nikad nije videla ovog patuljka igračku, ali o tome već danima sanja. I zna da se zove gospodin Pak. Nije to patuljak, to je vilenjak. Pa, kako god, ali cijela priča je definitivno paranormalna. Vidi, a Elita se još uvijek igra s lutkama. Sisi, vrati to ovamo. Hej, mali savet. Odmah mi vrati tu igračku. Hej, koju igračku? Herb, ajde skini malo naočare, ajde! Imam ja! Au! Kakva je to buka? Imate 3 sekunde da se smirite. Ali samo ti. Pogledajte ovaj trougao označen sa A, B, C. Imamo tačku na sredini duži A, B, a prava D, što prolazi kroz I. Otkud ovaj ključ ovde? Duži B, C, a preseca... Šta misliš da otvara? Rado bih voleo da znam, ali nemam pojma. Ovo se može dokazati, naravno. Da li imam dobrovoljca da nam to... Hej! Garderoba! To je ključ od garderobe na železničkoj stanici. Dobro, slušam. Kompleksni broj se zove transcendent samo ako je polinomni koren proporcionalnog koeficijenta jednak polinomnoj nuli. Da, svakako, to je paradoks Sierpinski-Mazurkijevskog. Ali to ne rešava naš problem. 0. Od 6537 polazi sa peru na peni. Mole se putnici da uđu To je to. Hoćeš li učiniti tu čast? F i H, šta li to znači? Fantastični hokej, fifi haski, friške hifle. Kifle, a ne hifle. Samo da vidim da li si u formi. O, vidi muzika. Ne. Da vidimo šta ovde ima. Dnevnik Franca Hopera. Sjajno! Možda ćemo moći da saznamo više o tajanstvenom vlasniku skrovišta. Hoćemo, ali ne odmah. Sve je šifrirano. Moram prvo da ga dešifrujem. I koliko ti je potrebno za to? Sat, možda 2? Pre godinu ili 2. Ajde, vreme za ustajanje. Još malo. Idem da se istuširam. Ulrik, jesi tu? Jeremy. Šta? Ksenini duhovi su nas napali. Šta? Ne brini, ništa strašno, pobegli su. Super skener nije detektovao aktivirani toranj. Ksenin napad nije uspeo. Čudno. Ksena može da posedne ljude, ali ne i vas dvojicu. Mora da ima neke veze sa privlačnošću. Baš tako, siguran sam. Vidimo se. Trčanje je najplemenitija disciplina u atletici. Osim možda skoka u dalj ili bacanja kladiva i koplja, skoka u vis, skoka s motkom. Neki od vas možda trčanje povezuju sa kukavičlukom zbog bežanja. To je daleko od istine, jer onaj koji dobro trči, daleko stiže. Da. Jeremy, da vidimo kakav ti je korak. One sa kratkim pamćenjem, podsjećam samo da... šta sam ono hteo da... A da, podsjetit ću vas samo da počinjemo kad kažem sad, a ne na priprema i ne na pozor. Mislimo, posle priprema, pozor... Da, kažem sad. Da, dobro, vaš. Svi na crtu, priprema, pozor, sad! Da, sad. Uganuo sam članak. Da, naravno da jesi. Ne dobijaju se jaki mišići od sedenja ispred kompjutera. Herbe, povedi ga u ambulantu. Džime, a jel bi mogla Elita da me povede?
Dobro, kako god. Ajde, krenite. Odvedi ga što dalje od mene. Jeremy, više ne hramlješ. Je li prestao da te boli članak? Yumi, Ulriče, mislim da je Ksena zaposledno od Jeremija. jesi sigurna? Jutros je oda i mene skoro zaposlelo par duhova, ali im nije uspelo. Zašto bi im uspelo sa Jeremijom? Nemam pojma, ali sam ga videla da se kreće ka parkovima. A Elita mu je bila na rukama, bez svesti. O ne! Proverit ću super skener. Vidimo se kod fabrike. Važi. Žalosno. I puš bi se brže kretao. Ulriče, računam da ćeš ti malo ubrzati tempo. Važi, ali prvo moram da idem u toalet. Moram i ja, Jime. U redu, važi, ali brzo. Dobro, koji od vas slabića je sledeći? Sektor 1, ledena oblast, jug-jugoistok. Da, Ksena je u napadu. Moramo zaustaviti Jeremija i to brzo. važi, krećemo. Jeremy! Jeremy, ne! Poslušaj me, molim te! Ja. Ja. Znači, i ti ideš dole, a? Čoveče, blesavo mi je što moram da se borim protiv Jeremija. Mislim, ne bi da ga povredim, ali... Brzo, moramo da stignemo do Lioka. Evo, to su koordinate aktiviranog tornja. Krenite vi, ja ću se pobrinuti za njega. Okej, ovamo, šljašteći prstići, imam utisak da ćemo se dobro slagati. Kako ti je, Elita? Misliš da ćeš uspeti? Nisam u tome dobra kao Jeremy. Lansiram odbrojavanje za virtualizaciju. Vidi tamo! Onaj ko dobro trči, daleko stiže. Da li te je Od naučio takvim glupostima? Ne, već tačnije Jim. Wow, drago mi je što je tu bio Stuba, ne moje lice. Ili imaš još neko keca u rukavu? To baš i nije mudro, zar ne? Pogotovo pošto ćeš ti morati da popravljaš. Otvorite širom oči. Ovog puta nemamo Jeremija da nas upozorava o čudovištima. Ne sviđa mi se taj zvuk. Kako možeš pošteno da pričaš sa nekim ko nema smisla za humor? To je laća! Izdala te pamet, a?
Blokovi! Evo ti! Yumi, štiti ja elitu. Ja ću se pobrinuti za blokove. Važi! Utrostruči se! Fuzija! Hej, skričali, plašiš se visine, a? Okej, ne plašiš se visine. Dobar potez, Elita. Ima da ti odvalim tinteru, ti cigloglavi! Izgleda da ti nedostaje od. Šale su ti gore od njegovih. To ja zovem dobro obav... Materializacija Yumi! Yumi! Ulrik! Drži se! Stižem! Utrogao! Meduze! Aelita! Nije lepo devirtualizovati najbolje prijatelje? Super sprint!
povjereniče. U redu je, kreni ka tornju. Ja ću se pobrinuti za ovu preraslu bubu. Nikad ne veruj tipu s cvikama! Toren deaktiviran. Pa, kako se osjećaš? Čudno. Sećam se da sam razgovarao sa Odom i Ulrikom i onda posle ništa. Crna rupa. Ksena je preuzeo kontrolu nad tobom. Uništio je sve CD-ove Franca Hopera. Izgleda da je imao problem s njegovim beleškama. Kako to misliš? Katastrofa! Ne, nije. Prošle noći kada sam se vratio sa železničke stanice, svratio sam ovde i kopirao sve CD-ove na deo superkompjutera sa strogo ograničenim pristupom. Ja sam jedini koji može pristupiti. Ti si genije, Jeremy. Ima nešto što ne shvatam. Zašto Ksenini duhovi nisu mogli da posednu Oda i mene, a bez problema su preuzeli kontrolu nad tobom? Nemam pojma. Mislim da imam objašnjenje. Osim tebe, svi smo se navikli da se borimo u Lioku. Možda nam je to dalo dodatnu otpornost na Ksenu. Možda, ali kako ćemo mene da zaštitimo? Možda imam odgovor na to. Pa? To je poslednji put ikada da sam kročio u Lioko. Što? Samo zbog par megatenkova? Nije to za mene. Ne bih se nikad tu snašao. Znaš, više volim da me posedne Ksena nego da se tamo vratim. Osmatraću gde ima duhova, to je sve. Pa, kako je izgledao u Lioku? Izgledao je, kako ovo da pristojno kažem? Smešno. Tako je. Ajmo, gospodine Pak. Idemo da se šetamo po bašti.